Mi smo pak suprotno tom državnom projektu nataliteta, radimo neku priču o mortalitetu u Srbiji. Generalno jer je sama predstava, sam tekst je smešten u sred nekog građanskog rata, ako može tako da se nazove, o dvoje ljudi koji žive zajedno, ne mogu reći da su bračni par, ali žive zajedno već 17 godina i 17 godina su u konstantnoj svađi. Radimo tu neku predstavu gde ćemo se potruditi da postavimo pitanje gde je zapravo taj rat, gde počinje rat, da li u tom oružanom sukobu ili u nama samima. Ali, kako je i direktor rekao, zbog sve te oskudice i nemaštine, ovog puta smo izabrali neku, da ne kažem, manju formu sa manje glumaca, bit će samo tri glumca na sceni. I jel te, u tim nekim oskudnim uslovima ćemo sigurno uspeti da napravimo predstavu iz totalne nule. Apsolutno bez ikakvog finansiranja, tako da je s jedne strane to veliki izazov, a s druge strane mislim da može biti jako lep podstrek za sve, mislim, kao podstrek da je nešto moguće, da ne možemo doveka kukati samo da se nema i da se nema, jer smo svesni toga da se nema, pa se nema. Šta sad mi to radimo što se nema? Ajde samo da radimo, a nešto mora da se radi. No, to su neki drugi problemi. Predstava takođe, kao i dok čekamo bebu, vrlo na izgled komičnog karaktera, duhovita, no, kao što i Miloš reče, kada se zađe negde u neke dublje slojeve, shvatimo da zapravo ova predstava u svakome od nas može probuditi nešto vrlo ružno i nešto vrlo gorko, nešto što niko od nas ne voli kod sebe. Tako da, jel te, to je sad samo ostaje do gledalaca da vidi šta mu više godi. Eto, toliko.